Ja sam danas rekla da ćemo mi morati da donesemo neke strateške odluke i da strateški preispitamo neke stvari koje se tiču energetike. Ja ću danas tokom dana imati sastanak sa predsednikom Vučićem i u vezi sa tim i verujem da će predsednik sutra na svojoj pres konferenciji govoriti i na tu temu. Pre toga ne bi bilo u redu, ali ne mogu da govorim o tim stvarima zato što se nismo konačno dogovorili oko svih stvari. Ja ću vam reći samo na šta sam mislila i šta je ono što se meni kao predsednici vlade postavlja kao ogroman značajan problem u ovom svemu. Dakle, jedini naftovod preko koga mi možemo da dobijemo naftu je JANAF, Jadranski naftovod koji je tada građen kao jugoslovenski naftovod i u čijoj izgradnji i investiciji su učestvovali naravno i državljani tada Republike Srbije i ostali građani drugih republika. Tako da je to tada bio naš zajednički naftovod. Taj naftovod je sada naravno u Republici Hrvatskoj. Ono što smo videli i potpuno bilo jasno, pa na kraju krajeva ne moram dalje da vam pričam iz hrvatskih medija, dakle nismo mi to načuli ili smo pogrešno protumačili ili smo mi sami to rekli, dakle iz hrvatskih medija smo jasno videli da je Hrvatska bila ta koja je insistirala da se Srbija ne izuzme iz ovog paketa sankcija, odnosno da Srbija bude jedna od zemalja koja će biti zabranjeno da dobija rusku naftu. Očigledno u tom smislu, nažalost, jer sam ja zaista za dobrosusjedske odnose i nama je regionalna saradnja i stabilnost toliko važna da bi obezbedili dalji prosperitet Republike Srbije i svim našim građanima, očigledno je iz tog slučaja bilo juče da je Hrvatska spremna da taj naftovod koristi u političke svrhe. Dakle, da energetiku koristi u političke svrhe. I da mi na to ne možemo nikako da utičemo, zato što je taj naftovod jedan jedini koji mi imamo, prolazi kroz Hrvatsku. Dakle, pitanje je sada da li i na koji način mi možemo to da diversifikujemo kako bi umanjili te rizike. Dakle, Jadranski naftovod je nešto što mi koristimo otprilike 70% od ukupnog kapaciteta JANAF-a koristi Republika Srbija. Mi godišnje plaćamo između 45 i 48 miliona evra za korišćenje tog naftovoda. Nijedan jedini dan nismo kasnili sa tim plaćanjem, nijedan jedini dinar nismo kasnili ili ostali dužni. Mi smo se ponašali kao stabilan i pouzdan partner. Ali je očigledno da Hrvatska želi da koristi svoju poziciju kao zemlju kroz koju JANAF prolazi, da politički utiče na neke stvari u Srbiji koristeći energetiku. To je neprihvatljivo. To je neprihvatljivo u Evropskoj uniji. Evropska unija je to jasno, recimo, zamerila Ruskoj federaciji, da je nesiguran snabdevač, da je nepouzdan partner i da koristi energetiku u političke svrhe. To je sve ono što smo mi videli u poslednjih 48 sati u slučaju JANAF-a i izuzeće ili ne izuzeće iz ovog osmog paketa sankcija, odnosno da li mi možemo kao neke države članice Evropske unije da koristimo rusku naftu i dalje ili ne. Ako ne možemo, to znači da mi naftu plaćamo najmanje 20% skuplje, što znači direktno stotine i stotine miliona evra iz džepa građana Srbije i privrede Srbije zbog toga. A nedvosmisleno smo videli u hrvatskim medijima da je Hrvatska eksplicitno to tražila i kao što su oni rekli, oni odneli veliku pobedu i da je Hrvatska sprečila Srbiju da bude izuzeta iz tog paketa sankcija. Još jednom, zaista veliko hvala svima u Evropskoj uniji, svim našim odgovornim partnerima koji su rekli sačekajte, hajde da pomerimo tu odluku do 1. decembra da vidimo šta se u stvari dešava. I mi ćemo nastaviti da razgovaramo sa njima. Ali to bi bila pogubna odluka za naše građane i za našu privredu. Naravno, snašli bi se, plaćali bi skuplje, šta da radite. Ali da li bi bilo fair? Ne bi bilo fair. Tako da, verovatno, kao što sada gradite i sve države grade alternativne pravce, alternativne gasovode i to, pretpostavljam da moramo da pokušamo nekako da napravimo alternativne pravce za naftu.
zato što imamo nepouzdanog snabdevača i zemlju koja želi da energetske kapacitete koriste u političke svrhe. Još jedno pitanje, podijedam, sutra ću vam na sve. Marija, jedan, rekli ste malo pre da razmišljate o planovima za kad se to dogodi u decentru. Danas je Andrej Plenković rekao, mi ne sprečavamo Srbiju da uvozi rusku naftu, ali preko Janafa neće ići. Kakav je plan bio? Da li vi možete, da li vi razumete šta je on rekao? Jeste li razumeli šta to znači? To znači da se šalio sa vama. A znate li zašto? Pa jedino kako možemo da uvozimo naftu je preko Janafa. Zato vas pitam, rekli ste malo pre za planove, pa vas me zanima kakav je plan. Šta ste, o čemu ste razmišljali? Pa čućete sutra, nisam razmišljao, mi smo već doneli odluke. Upoznaću vas sutra sa tim. Kakve odluke smo doneli i šta ćemo to da radimo. Mi naftu u ovakvom obliku, mislim se da dovozite, možete da dovodite derivate nafte, da uvozite baržama i na različite načine, nemojte vam pričam koliko problema, koliko skuplje i sve drugo, zbog toga postoje naftovodi. Ali sutra ćete čuti šta će biti naš odgovor. Naš odgovor nije pitanje dnevne politike. Znate, ja sam svojevremeno nudio, razgovarao o tome sa tadašnjim premijerom Hrvatske oko izgradnje brze pruge Beograd-Zagreb, Beograd-Zagreb-Ljubljana. Smatrajući da je to najbrži put za Srbiju do zapadne i centralne Evrope. On mi je rekao da nije zainteresovan za takozvane istočne izlaznice, da ga interesuje samo putevi ka zapadu. Ja sam rekao, ne razumem sasvim, ali okej. I onda smo, kao što znate, krenuli u izgradnju brze pruge prema Budimpešti. Jer naši mađarski partneri su to prihvatili. I mi ćemo sada zauvek koristiti prugu prema Budimpešti i Beču kao ključnu, kao srčanu arteriju za naš železnički saobraćaj i spajanje sa Pirejem, sa Atinom, dakle najpre Skopljem, Solunom, zatim i Atinom. To, kada donosite takve dugoročne odluke, to su odluke za koje su vam potrebne milijarde evra. Godine rada na tome, ali kada shvatite da neko postaje nepouzdan snabdevač i da na osnovu dnevno-političkih poruka je u stanju da tu svoju nepouzdanost pokaže, onda to radite na drugačiji način i razvijate svoju infrastrukturu. Tako da takve odluke donosimo i u skladu sa tim ćemo nastaviti da radimo. I to je sve. Tako da...